Ministarstvo rudarstva i energetike Srbije odobrilo je još jedan projekat unapređenja energetske efikasnosti opštine Žagubica, čijom će realizacijom biti kompletno rekonstruisana osnovna škola Jovan Šerbanović u Krepoljinu. Ugovor su 22. septembra potpisali pomoćnik predsjednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević i ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Ministar Antić je tom prilikom istakao da energetska efikasnost predstavlja jednu od najvećih šansi Srbije, bez ikakve sumnje i jedan ogroman rezervoar u kome Srbija može da uštedi i obezbedi dodatnu energetsku sigurnost i stabilnost. Po njegovim rečima, to su prioriteti Ministarstva rudarstva i energetike i vlade Srbije koji promovišu energetsku efikasnost i stvaraju zakonodavni okvir, preduslove kako bi se ona u Srbiji razvila, a samim tim i realizovali projekti lokalnih samouprava. Interesovanje je bilo veliko i to je ono što mene ohrabruje. Imali smo 44 projekta iz 44 lokalne samouprave. Ovih 15 projekata su na tom konkursu pobedili, uzimajući u obzir parametre koji su bili postavljeni, a oni su pre svega vezani za efekte, uštede koje se ostvaruje, položaj opštine, učešće njihovo u prethodnim konkursima, tako da je ovo 15 projekata koji zaista su prošli jednu ozbiljnu selekciju i kao takvi, ponavljam, će biti pokazni primer onoga šta bi mi kao država i društvo trebali u narednom periodu da radimo. Pomoćnik predsednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević izrazio je zadovoljstvo što se opština Žagubica našla među 15 lokalnih samouprava kojima su sredstva odobrena. Vrednost projekta je 22 miliona dinara, od čega je ministarstvo obezbedilo 15 miliona, a opština Žagubica 7 miliona dinara. Iz ovih sredstava na objektu škole biće zamenjena kompletna spoljna stolarija, krov na fizkulturnoj sali, kao i drugi radovi koji će obezbediti mnogo bolju energetsku efikasnost objekta i samim tim bolje uslove za rad i učenje učenika i nastavnog osoblja škole. Završetkom projekta rekonstrukcije škole u Krepoljinu, koji će biti realizovan nakon sprovedene javne nabavke, sve tri osnovne škole u našoj opštini, u Žagubici, Laznici i Krepoljinu, su rekonstruisane i stvoreni su uslovi za učenje i rad u školama po najvišim standardima. Predsednik opštine Safet Pavlović, po dobijanju poziva za potpisivanje ovog projekta, izrazio posebnu zahvalnost Ministarstvu rudarstva i energetike sa željom da uspešnu saradnju nastavi sa našom opštinom, pre svega na obezbeđenju sredstava za rekonstrukciju tehničke škole i predškolske ustanove Poletarac u Žagubici. Očekujemo da u narednoj godini realizujemo bar još jedan projekat. Iz budžetskog fonda Ministarstva rudarstva i energetike Srbije za projekat unapređenje energetske efikasnosti za 15 lokalnih samouprava izdvojeno je 125 miliona dinara, a lokalne zajednice su sufinansiranjem učestvovale sa po minimum 30% sredstava.